Gde ste? Gde ste bre? Gde ste, vojsko? Gde bre? Šta ga vas je? Ti lep, majku ti. Ajmo. Evo ga vratnatka, zvestica. Si lepi. Evo ga Lovac i Kiselinka. Nemac. Evo je Alfa. Vidiš, hvala. Test. Rođena sestra zlatnalke, opa! Šta je, šta ste se zbunile? Zverka. Evo je 44. Ono im je. Ćao, devojke. Good. Sad im pravimo ovdje aerodrom. Opa! Opa! Rendosto. Gore u žuto.
reflektori. Ovi imaju 11 letitu. Evo ga sidla od Nelke. Kiselina, opa, kiselin. Daš si lep, majko. Šta ga vas je? A, ovo je Dream Team ekipa.